Kako povećati prihode? Jedno od najpopularnijih pitanja koje dobijam i sad ću vam reći nekoliko stvari o kojima trebate da razmislite pre nego što pređete na bilo kakvo aktiviranje Feng Shuia. Prvo, da li možda imate gubitke? Da se proveri Feng Shui da li negde imate energetski odliv i zapravo gubite novac. Možda vi dovoljno radite, ali prekomerno trošite. To je druga stvar. Da li možda trebate da promenite radno mesto? Da li možda trebate da krenete svoj biznis? Da hoćete da imate više prihoda, važno je da znate da li je reč o karijeri, da li imate negde gubitke, da li vas Feng Shui podržava. Ako nemate ni jedan od ovih problema, da kažemo, možete da aktivirate godišnju energiju koja će vas podržati da imate više posla, pa da više zaradite, pa možete aktivirati energiju koja će vas učiniti vidljivijim, pa ćete napredovati u karijeri i na taj način dobiti veću platu. Ili ćete aktivirati energiju koja će vam doneti nove kontakte, pa ćete kroz te kontakte završiti neki posao i tako dalje. Načini da povećate prihode su zaista razni i ja vam toplo preporučujem da ispratite godišnji Feng Shui koji vam u tome može pomoći. Ako vam se dopalo, pišite mi u komentaru šta mislite o ovome ili ostavite jedan lajkić.